Boro, dobro jutro tebi, dobro jutro svim gledalcima televizije Pirot. Tako je, govorimo o Dečijoj nedelji koja počinje danas. Brojne aktivnosti širom Srbije, širom obrazovnih ustanova. Ovog jutra razgovaramo sa Svetlanom Tomić, Udruženje Prijatelji Dece, da čućemo zapravo i koje su sve to aktivnosti planirane za ovu nedelju. Svetlana, dobro jutro najprije. Dobro jutro. Evo, najavili smo od danas zvanično počinje Dečija nedelja, od 9 sati očekuje nas u Pirotu i prva aktivnost, da čujemo šta je sve to predviđeno i šta ste sve to isplanirali za ovu nedelju. Tako je, danas počinje Dečija nedelja, to jest ona će trajati od 1. do 7. oktobra i Udruženje Prijatelji Dece Pirot tradicionalno organizuje aktivnosti koje se realizuju u toku Dečije nedelje. A ove godine, pod sloganom Moje pravo da živim srećno i zdravo, akcenat je stavljen na odrastanje bez nasilja i naši kreativni koordinatori su osmislili brojne radionice u kojima će postupcima, idejama, raznim dečijim aktivnostima razoružati nasilje. To je deca... Ko sve učestvuje? Evo da pomenemo, koje su to škole, ustanove iz Pirota? Tako je. Učestvuju, evo, prvog dana škola Dušan Radović. Ja ću malo ja da se podsjetim, pošto smo menjali dane. I Narodna biblioteka danas. Sutra osnovna škola Sveti Sava. Imaju radionicu Od srca srcu. Visoka škola za obrazovanje vaspitača Pirot. Krugovi sreće. To će biti na gradskom trgu ili u galeriji. U sredu škola Mladost. Mi smo srećna deca. Takođe, Visoka škola strukovnih studija za obrazovanje vaspitača će oslikati mural u školi Vuk Karadžić zajedno sa decom. Trećeg dana je poseta bolnici, četvrtog dana imamo školu 8. septembar sa njihovim radionicama, predškolska ustanova Čika Jova Zmaj u vrtiću Prvomajski cvet, Igram se i rastem zdravo, bezbednost je moje pravo. I takođe, Narodna biblioteka ima program posvećen Šekspiru u 18 časova, a u petak škola Vuk Karadžić, u njoj će biti realizovano književno veče gde će biti dodela nagrada za likovno-literarni konkurs koji takođe mi tradicionalno organizujemo. Vi ste u kontaktu gotovo svakodnevno upravo sa predstavnicima obrazovnih ustanova iz Pirota. Da li deca imaju svoja prava i da li ih koriste? Pa, deca sve više i više su svesna da imaju prava, pošto je to, da se vratimo unazad, veći broj godina se pominju dečja prava, edukuju se i na časovima građanskom, i na časovima odeljenskog starešine, preko medija, tako da i roditelji i deca su sve više svesni dečjih prava, ali ja bih rekla, svi imamo prava. Naša obaveza je da poštujemo tuđa prava, tako da i deca treba da se uče da poštuju svoja prava, ali i da ne povređuju prava drugih. Roditelji se obično plaše tih dečjih prava i mislim da bi trebalo i njih malo da edukujemo kako da uče svoju decu šta su to prava. I naravno kako da ih pravilno usmere i vaspitaju. Svetlana, evo, ja sam najavila od 9 sati prijem kod gradonačelnika Pirota, šta će sve deca tamo raditi. Znamo taj tradicionalni prijem, nekako uvek vole da uđu u kabinet gradonačelnika. Koliko im znači to da se prosto i upoznaju sa tim nekim novim možda poslovima koje nisu do sada imali priliku da vide? Pa sigurno im to mnogo znači, to je jedan veliki doživljaj za njih. Naprimjer, mi kao deca nismo imali te mogućnosti, a ovaj prijem kod gradonačelnika je zaista jedan svečan događaj posvećen deci i zaista se zahvaljujem gradonačelniku što toliko pažnje posvećuje deci. I evo za kraj samo da kažemo da će deca sutra posetiti i našu medijsku kuću, svakako u saradnji sa vama.
Mi smo to malo pre nekako dogovorili, ali evo čisto i da napomenemo da naši gledalci znaju šta će moći sutra u našim informativnim emisijama da vide. Dakle, sutra deca i u televiziji Pirot. Tako je, hvala vam na saradnji i na podršci i također na promociji dečjih prava, jer je i to jedan od ciljeva Dečje nedelje. Hvala vam najlepše. Hvala i vama. Bora, evo imali ste priliku da čujete koje su sve to aktivnosti planirane za ovu nedelju, Dečju nedelju. Svakako mi ćemo izveštavati naše gledalce kroz naše informativne emisije gde su sve to deca bila i koje su to njihova prava, koliko danas će naši gledalci moći to i da vide.